Dobro večer i dobrodošli u još jedan Miljanov korner. Za sportske novinare i trenere kažu da su uglavnom neostvareni, i fudbalske trenere, evo baš sa fudbalske trenere, kažu da su neostvareni sportisti. Za sportske novinare to mogu da garantujem, za fudbalske trenere manje više. Neki su se ostvarili pa postali treneri, a neki su prekinuli svoje karijere pa su postali fudbalski treneri. Ali retki su oni koji su decenijama bili sportski novinari, pa onda postali fudbalski treneri i decenijama uspešno to radili. Čovek koji je to uspeo da uradi je moj večerašnji gost, gospodin Mihajlo Miki Ivanović. Pa stvarno jedna karijera onako nije svojstvena. Teško da bi danas mogli da zamislimo nekog momka koji se 20 godina bavi novinarstvom, pa onda da pređe u trener. Pa dobro, meni to nekako ispalo je spontano. Ja sam počeo da se bavim trenerskim poslom po ovim malim beogradskim klubovima, tipa Hajduk, Lijon i tako dalje. Trenirao sam tada Čukarički i posle jedne utakmice Čukaričkog sačeka me Gojko Zec, pokojni, čuveni trener, koji je trenirao i Zvezdu i Partizan, jedan od retkih, i kaže mi, da li bi ti, Miki, došao da mi budeš pomoćnik u OFK Beogradu. Ja se tu malo iznenadim, odem kući, razmislim, kažem, ajde, možda je vreme da probam nešto ozbiljnije. I odem ja u OFK Beograd, skratit ću priču, i jednog dana meni kaže Gojko Miki, pošto je Gojko dobro poznavao tu problematiku sportskog novinarstva, njegov venčani kum je čuveni novinar Slava Vujović. I družio se Gojko s novinarima. Kaže on meni, znaš šta, Miki, ti moraš da se odlučiš. Ili ćeš biti trener, ili ćeš biti novinar. Ovako nećeš biti ni jedno ni drugo. Razmisli. I ja razmislim, kažu, ajde, probao sam ovo novinarstvo, već koliko tada bilo, 20 godina sam radio već. Tada, ajde, probao sam, idem u neku, nazovi neizvesnost, i ja odlučim, odo ja u trenere. Ali hoću da vas pitam pre svega, pre nego što počnemo da pričamo o toj trenerskoj karijeri u fudbalu, vrlo mi je važan jedan detalj, ne detalj, nego taj vaš poziv sportskog novinara, koji je bio tada, da kažem, veoma poštovan i ugledan. Ja. Da li možete sada ovako da nam prikažete kako je tada bilo raditi i pratiti sport, koliko ste imali kontakta sa ljudima koji su vodili sport i koliko je bio poštovan sportski novinar? Mogu ja da napravim paralelu. Zašto? Zato što je moj sin sportski novinar, radi u Blicu. Da. Ja onda sad gledam, ne mešam se naravno, zaista, ali gledam kako oni reaguju. To se radi od kuće, to ne znam. Drugačije se potpuno radilo tada. Recimo, ja sam bio godinama zadužen da pratim Partizan. Svakog dana sam išao na NA. Ali svakog. Potom mi daju da pišem Crvenu zvezdu, da vodim, i na Marakanu svakog dana. Onda potpuno smo drugačije nekako bili vaspitavani od starijih novinara naših. Da moraš da ispoštuješ posao, da ispoštuješ onoga sa kim razgovaraš, pre svega da ispoštuješ redakciju, dakle svoj posao. Tadašnje novinarstvo, volio bi da grešim, čini mi se da je bilo mnogo ozbiljnije nego ovo sadašnje. Nažalost, možda će se neko ljutiti, moj sin pre svega, ali to je moje mišljenje. Ja tako gledam, nisam samo ja na slobodan dan dolazio da radim, nego i mnogi drugi. Pamtim situaciju kod mojih prijatelja nekih u Zemunu, gledam utakmicu, ono čuveno finale Real Juventus u Briselu. Kad je bilo ono... Da, kad je Heysel, tako je. I ja u 11 sati kažem, ljudi, odo ja, a nisam radio tog dana, odo ja u redakciju. I ja odem u redakciju i razvalim 8 strana sam i napravim nekakav novi tekst i nešto. Bilo je drugačije, da skratim priču, zaista potpuno drugačije. Kapiram ja da je sve sada se unapredilo, pa sada kompjuteri, pa bla bla bla, toga tada nije bilo. Ja to potpuno razumem, ali nekako čini mi se da se pravom, pričamo o sportskom novinarstvu, oduzelo se nešto što je imalo šarma, što je
davalo neke epitete. Drugačije je sad. Da. Ono što je, ja sam uspeo nekako malo da zahvatim taj period pre ovih PR-ova, zajedničkih da. Konferencija za štampu. Nekako je novinar, prvo u Zvezdi Partizanu, novinaru su bila otvorena vrata uvek. Nikad niste vi morali da zovete 6 PR-ova da bi vam dali jedan intervju ili da na konferenciji svaki da. Put imate pred utakmicu konferenciju za štampu, pa svi imamo isto što je rekao da, meni, da, da. Rekao svima. Pa da, bilo je drugo, ali ja se sećam, ja sam bio mlad novinar. Uh-huh. Ja okrenem telefonom, ne mogu da odem, okrenem Branka Stankovića, čuvenog, već u ozbiljnim godinama. A ja klinac, i ja Batastane, Miki Ivanović iz Sporta, kaži sine šta ti treba. Drugačije je bilo, ili Mladinić u Partizanu, Toma Kaloperović. Ja sam pokušavao da pobegnem iz te priče zajedničke preskonferencije, pa tamo nas nekoliko, pa isto pričamo, pa isto pišemo, a sada je to drugačije. Da. Verujem da ne želite za tim delom svoje karijere sportskog novinara i da vam je ipak to otvorilo puno, velika vrata i vrata ove fudbalske karijere, trenerske, mislim. Pa, bez obzira što možda na prvi pogled to nema nikakve veze. Strašno su slični poslovi novinara i trenera. U novinarstvu svakog dana mora se dokazuješ. Propustiš jednu informaciju iz kluba koji vodiš, nije dobro. O fudbalu propustiš jedan trening, jednu utakmicu, ne valja. Tako da su prilično slični, ali zaista prilično slični. Moraš stalno se dokazuješ, recimo. Ne. Da li mi je žao? Pa nekad mi bude žao što sam otišao iz novinarstva, jer sam ga mnogo voleo. Ja sam počeo da radim sa 18 godina. U jednom trenutku sam bio verovatno i najmlađi sportski novinar u stalnom radnom odnosu, u listu Sport, koji nažalost više ne postoji. Ali ipak nisam pogrešio što sam otišao. Da. Gojko Zec je, kažete, odredio tu vašu sudbinu i postali pomoćnik u OFK Beogradu, međutim moram da kažem da ste se kao dečak mladić bavili fudbalom i da ste bili takođe u tom OFK Beogradu, yes. Trenirali i to u generaciji sa Petrom Boratom. Tako je. Tako, ali nisam bio nešto uspešan, da se ne lažemo. Ja se jesam povredio i jesam napustio rano, 17 godina nisam, ali nisam bio nešto, da se ne lažemo, nisam bio neki talenat. Da. Nisam. I onda izađeš iz fudbala, iz OFK Beograda, šta ću sada, razmišljam i onda čuveni sportski novinar, nedavno je umro, Vladica Nedeljković, čuveni, kaže meni jednoga dana, uopšte ne znam ni kako smo došli na tu priču, ajde dođi ti, kažu, Sport, da radiš kao honorarni saradnik na beogradskom izdanju. Tako sam počeo. Ali vrlo brzo su me primili za stalno. Da, da. A kažete mi, Petar Boratar bio ovako, da kažem, blesav kad je bio mladi ili tek kad je postao... Pa uvek je bio... Šarmant. Da, uvek. Ja sam njega mnogo voleo. Čak sam, ne mogu da kažem, jesam doprinio malo da on dođe u Partizan. U to vreme trener Partizana je bio Zoran Miladinović. Moj najbolji prijatelj, pokojni. I on je sa Zvezdare bio. A Pera sa Zvezdare. I to je počeo, ja kažem, Zoran, ajde ovoga Peru Boratu i tako je prošao. Bio je dobar tip. Jeste malo čudak, slikar i tako dalje. Tako neka žuta minuta se pojavi kod njega, ali ja sam ga mnogo volao. Zaista sam ga mnogo volao. Pa ne znam da li da ispričam jednu priču koja je nesvoja. Ma oću. Pera Borata. Igra se utakmica na Marakani, Jugoslavija, Španija. Ona gde je Juanito popio. Pogođen, da. Ja Plašim sedim na klupi. Novinar sam, sedim na klupi. Marko Valok je selektor, Branko Stanković trener, sedim pored njih. Sedim, kao član stručnog štaba. I onda pravim pikanterije. U jednom trenutku na golu je Katalinić. Pera Borota je rezerva. Pera Borota prilazi i ovako me zove iza klupe, ja ustanem i dođem. Kaže, ajde reci da ubace Mocu. Jer meni je Moca bio veliki prijatelj. Kažem, Pero, kako? Sad će ja Moci da kažem da ide da se zagreva i onda će onda dođe tu, stane kod Marka i da kaže, evo me, bata Marko.
I ali zaista je tako bilo. I moc ode, zagreva se, dolazi i kaže, spreman sam brate Marko. I Marko Valo ga pogleda i kaže, a da, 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 i ubaci ga. I onda Pera kaže, aj ti mene sad da ubaciš. A gde ćemo Pera? Nisam ga naravno ubacio. Hoću da kažem, Pera je bio i šarmer, i duhovit, i pun viceva. Dobar tip, volao sam Pera. Da ste pretpostavili da će napraviti takvu karijeru, da je sad legenda u Chelsea-u, da tamo nikad kad nisam sumnjao. Čak i kad je pravio neke greške, tipa bio sam neposredno na utakmici u istočnoj Nemačkoj, u Drezdenu, kad je poklonio gol, pa onda onaj čuveni gol u večitom derbiju. Sa Šestićem, da. Da, nikad nisam sumnjao njega. Bio sjajan golman. Sjajan. Kad ste već rekli da ste doveli Borotu u Partizan, mnogi ne znaju da ste i radili u tada bili deo najšokantnijeg, pa ja kažem možda mog detinjstva, najšokantnijeg transfera, a to je transfer Milka Đurovskog iz Zvezde u Partizan. Vaša redakcija se nalazi u Strahinjića Bana. Jeste. Koji je obroj 40? 50. 50. A ja živim u 35 Strahinjića Bana. Tu u 35 Milko je potpisao za Partizan. Jedan čovjek meni prilazi na Terazijama, ja idem u redakciju. I kaže, Milko je nezadovoljan, Zvezda nešto, valjda mu nije dala stan štali. Da. Kaže, on hoće da pređe u Partizan. Ja kažem, što pitaš mene? Ja u to vreme vodim Partizan. Pišem. Mm-hmm. Imao sam, kako da ti kažem, imao sam jaku vezu u Partizanu. Imao sam poziciju. Mm-hmm. Imao sam poziciju. Ja kažem, dobro, ajde, vidjet ću. Ja zovnem, generalni sekretar je bio Špira Sinovčić, čuveni, koji je bio nekakav načelnik u DB-u i onda prešao da radi kao generalni sekretar. Da, on kaže, Špiro, imam informaciju da Milko Đurovski hoće da dođe u Partizan. On šokiran isto, ne veruje. Ja kažem, tako sam čuo. Mogu da napravim sastanak. On kaže, napravi sastanak. Kažem, gde, da ga dovedem na ENA? Kaže, ne, dovedi ga u Borbu. U Borbi... Gde je bio Sport. Gde je bio Sport. Ja kažem, Špiro, bre, kako, vidjet će neka, ma ko može posumnja, kaže. To je pametan bio Špira. I ja napravim taj sastanak u mojoj kancelariji, u mojoj redakciji, u mojoj kancelariji. Izađem, naravno. Nisam želeo da čujem šta pričaju. Te tako Milko završi s Partizanom. Ovde kod mene potpisa. Onda sam ga vodio po Zemunu, tamo moji drugari, neki okoreli Partizanovci. Dali mu neku garderobu. Pa smo išli kod pokojnog Jove Popovića, generala. Mm-hmm. On imao neku kuću na Dedinju. Jeste. Tamo je bila nekako uska proslava. Eto, to je tako. Tako je bilo. Jeste. Ja sam učestvovao u dovođenju Milka u Partizan. Da. Ali to je stvarno bilo tad onako, da kažem, šokantan transfer. Posle toga, evo i ovde, sedite vrlo često sa Goranom Milojevićem, koji je takođe prešao iz Zvezde u Partizan. Ali nemam veze s tim. A s tim nemate veze. Ja imam još jednu veliku vezu. Radi se o Jokanoviću, kad je iz Vojvodine prešao u Partizan. Tu sam se nešto bio upetio. Bio sam tada novinar. Vrlo opasno je to bilo, mogu sam da dobijem otkaz. Ali ja, klinac, nisam razmišljao šta može iza leđa da bude. I sa mojim drugom, jednim Stankom, napravimo nekakvu priču i Jokan dođe u Partizan. I tu sam učestvovao. A indirektno pomogao da Peđa Mijatović ne ode u Hajduk, nego dođe u Partizan. Pa kako to? Pa lepo, moj veliki prijatelj nedavno je umro, bivši bokserski šampion Bora Novaković. Mm-hmm. Živio je godinama u Minhenu, neki dan je umro jadnik. Neko je laka zemlja. Njemu je zet bio Gračan. Nenad Gračan. Nenad u to vreme pređe iz Rijeke u Hajduk. I to je bio veliki transfer. Jest, da. Zove mene Bora iz Minhena, kaže, aj molim te napravi nešto sa mojim zetom. Ja napravim celu posljednju stranu u Sportu sa Gračanom, a Gračan mi zaista kaže, ali nisam izmislio, možda je za nas bilo potrebnije za Hajduk da se dovede neko za odbranu, tu mi se čini da smo slabiji, nego Peđa Mijatović. Imamo mi tih ofanzivaca, jako cenim Peđu, kažu. Mm-hmm. I ja zveknem naslov, Peđa nam nije potreban.
i objasnim ja, to je bio naslov ili podnaslov. Da. Ali ja objasnim u tekstu zaista kako je rekao, nisam hteo da pravim probleme Gračanu. E, sad ovi iz Partizana to vide, pa onda njegov stric Miladin Mijatović. To vreme je bio nešto u Partizanu, posle toga vodi na Movka Beogradu. On u avion, u Podgoricu, ne znam da li vidio Titograd. Da, Titograd. Kod brata svoga, dakle Peđinog oca. Evo vidiš, on tamo ide, vatra ga čeka, bolje mu je da dođe u Partizan, a Peđa već dobio nekakvu paru od Hajduka. E, onda se dogodi, izvrši pritisak ovih iz Partizana, Peđa vrati te pare koje je dobio i dođe u Partizan. Da li ste Eto. Pričali neka s njim o tome? Sa Peđom? Jesu. Pa zna, pa dobro, to je baš, Sport je bio čitan list. Mm-hmm. Strašno mi je žao što više ne postoji. Baš je bio čitan list i sportski list u ovom delu zemlje. Pa dok se nije pojavio sportski žurnal, bio je, tako, jedini koji... Jedini. Da. Žurnal se pojavio... 90. 88. 9. Tako je. Nešto. Znam da izašao u prvom žurnalu, je bio poster Pixija u Zvezdi u ceo Pixi prirodne veličini. Ja sam, nisam iz te priče, no rastu već koliko, 30 godina skoro. Kad ste rekli to za žurnal, žurnal se pravi Zoran Popović, mm-hmm. čuveni novinar koji je pre toga bio u Sportu. Pa i Sport ode u politike na izdanja. On pravi redakciju, zove nekoliko ljudi iz Sporta, zove i mene. Ovde preko puta do vaše redakcije, ova velika zgrada, tu je živjelo nekoliko novinara Sporta. Mm-hmm. Starih. Jedan od njih, Bora Šolaja, glavni urednik je bio. Ja sam s njegovom čerkom bio veliki prijatelj. Ja odem kod njega, zvao sam ga tata. Kažem, tata, ovi žurnala me zovu da pređem tamo. Pa nećeš valjda da odeš? Pa ja kažem, šta, ne znam, veća primanja. Kažem meni, slušaj, dobili smo dva stana na Vidikovcu. Dobit ćeš jedan da ostaneš. I on mi čuje da stan, meni i Saši Tasiću, mom kumu, i ja tako ostanu u Sportu i nisam se pokajao. Da krenemo malo sad na tu trenersku karijeru. Prvo, kako je to bilo paralelno tada raditi? Vi ste dugo bili i sportski novinar i fudbalski trener. Naporno. Stvarno naporno, ali imali su razumevanja u redakciji tog trenutka, je urednik fudbalske rubrike bio Čane Đorđević. Mm-hmm. Čane Đorđević je bio nije bio repstivac, ali bio odličan igrač u Brsku, mm-hmm. u Ofku. Sadašnjem Ofku. Da. I bio je i trener po beogradskim klubovima. Recimo i Dorčel moj je trenirao. I Kneževac i tako dalje. I on je imao razumevanja za to, često me puštao, tolerisao neke stvari, ali bilo je naporno. Bilo je naporno i onda u jednom trenutku uzmem ja neplaćeno. Mm-hmm. 2 godine mislim da sam. I onda istekne, to više ne može. Zovem u redakciju i kažu, ajde, šta je bilo, hoćeš da ostaješ ili... Ne, idem ja. Ja odem u Prištinu. Mm-hmm. I to je bio prvi moj posao van redakcije. Odnosno da nisam i novinar i trener. Da. Ali tada, ja se sećam, ti mali beogradski tereni, koliko je majstora fudbala bilo na tim terenima? Strašno. A gledalaca više nego sad na Superligi. Superligi. Pa ko vam je onako, pamtite neka imena koja su onako za vas baš bili majstori, koji možda i nisu došli do nekog vrhunskog fudbala? Pa evo ovde u mom Dorčelu čuveni Rade Radisavljević, Rade Muja, sjajan igrač. Sećam se, igra se reprezentacija Jugoslavije protiv Dorčela, priprema za evropsko prvenstvo u Beogradu 76. Mm-hmm. Ona čuvena utakmica sa Nemačkom. Da. I posljednja neka proba dole, na Dorčelu, bit će Mladenić selektor, mm-hmm. moj drug. Rade Radisavljević protura kroz noge Buljanu, Škiji Katalinskom. Ma,
strašno. Posude mi se mene, biće pita ko je ovaj čovjek. Ja mu kažem, tu je moj Dorćolac. Eto, recimo, njega pamtim. Pamtim u Zvezdari Daneta Medića, koji u jednom trenutku otišao u Radnički iz Pirota, koji je tog trenutka bio hit druge lige, jedinstvene jugoslovenske, i za malo ne uđe u prvu ligu. To je ono prvi maj, Dragan, Dragan Nikolić, tako dalje. Danilo, Nikolić. Nikolić, aha. Da, da. Nosila Cavnojeve nagrade. Aha. On je bio generalni direktor i prvog maja oformio to. E, Danilo Medić je iz Beograda sa Zvezdare otišao u prvi maj u Radnički Pirot i bude proglašen za najboljeg napadača. Recimo, on je igrao godinama tu. I kad se vratio iz Pirota, igrao je. Sjajan igrač bio. Sjajan. Nekoliko njih sam... Ja sam trenirao, dok nisam otišao malo visočije u neki savez, trenirao sam dosta tih beogradskih klubova i u almanahu Beogradskog fudbalskog saveza, aj sad ispada, piše da sam ja jedini trener sa, iz Beograda koji je pet klubova u viši rang takmičenja. Uveo se pet klubova. Da, tipa Zvezdara, Čukarički kad je bio Srpska liga, Kolubara iz Lazarevca, ne mogu setiti više. A ste ponosni sad ovako malo na Čukarički kad se setite kakav je bio onaj lokalni beogradski klub, da sada je stvarno jedan od, ja smem da kažem, jedan od najuređenijih i najmodernijih klubova u zemlji. Pa ja sam, ne znam koliko se to zna, koliko vi to znate. Ja sam ih u sve rangove uveo takmičenja. Prve godine kad sam došao tamo, spasao sam ih da ne ispadnu iz Srpske lige. Pa sam ih uveo, bila je Međurepublička liga, koja više ne postoji. Da. Pa sam ih uveo u drugu ligu, pa sam ih uveo u prvu ligu. Sve u nekim razmacima. Tako da sam to doživljavao kao nekakav svoj klub. To i Voždovac kasnije. Milo mi je. Milo mi je Gale Dragan Obradović. Jeste, i to je priča za novine. I to je priča za tvoju emisiju. Njegov otac Jova čuveni Obradović. On je bio direktor neke velike firme tamo kod Zmaja. Više ne mogu setiti kako. I u to vreme njemu napakuju zatvor. Jedan od najuspešnijih privrednika u staroj zemlji. Da li je to zato što u istom ulazu živeo sa pokojnim Stambolićem? Ne znam. Ne znam, zaista neću. E, elem, da shvatim priču. Jovu osude na neku robiju, boga mi dosta. Ja sam ga poznavao preko košarke. Izađe on iz zatvora, nemam pojma da izašao, ja gore na Čukaričkom trener, on dolazi i ova, naravno prepoznam ga, pozdravimo se, kaže on meni, Miki, moj sin, kaže, igra kod tebe. Sadašnji vlasnik Gale. Ja ga priključio iz Podnatka u prvi tim. Kaže meni i ova, jel može on da bude igrač? Ja mu kažem i ovo, moraš da mi kažeš šta, kako, šta ja to, koja veličina, šta, kaže samo prvo ligaš, rekao ne može. Ne može. Hvala ti, poljubi me čak i pošelji ga u Ameriku. I tako Gale postane ugledni privrednik, biznismen, ali kad sam ga sreo jednom gore na Banom brdu u Čukaričkom, nije mi ovaj zaboravio to. Mislite da žali što nije ostao fudbaler? Pa ne znam da li žali, sad je toliko jak biznismen i toliko jako vodi klub, da je to. Mislim da vam treba da vam zahvali. Drago mi je što je to tako, zaista mi je drago. To su moja, ja nemam svoj klub. Jesam igrao kratko u OFK Beogradu, jesam trenirao OFK Beograd. Ali moji klubovi su Čukarički u kojima sam bio trener pet puta i Voždovac kojeg sam ja. Ajde, kažemo da spomenemo tu sezonu u Voždovcu i to vam je, možda, ne možda, verovatno najbolja sezona u karijeri kada ste i proglašeni, iako ste tad trenutno bili u Smederevu, ali zbog tog uspeha sa Voždovcem ste proglašeni za najboljeg trenera u Srbiji. Jeste. Pa dobro, to je neverovatna stvar. Neverovatna stvar. Ja sam bio još uvek u Voždovcu, da, pre te sezone, dovedo me da ne ispadnu iz druge lige. Ja to prihvatim, ostanemo mi ispadne Radnički iz Niša. Pripremamo se za drugoligaško takmičenje, mene zove gazda kluba Zlatan Zdravković,
iz Nemačke i kaže, Miki, ja sam čuo da hoće Aca Bulić da ustupi rang takmičenja svoj. Železnika. Železnika. Mm-hmm. Daj, molim te, ali možeš da vidiš šta je to, koliko je to, ja sam vrlo zainteresan. Šta je, taj Zlatan je taličan čovjek. Zašto? Izlazim iz zgrade, idem prema Kandaharu, to je vaš prilikom šiluk. Da. Aca Bulić dole sedi. Prvi put u životu, vjerojatno ste, i ja mu priđem i objasnim, kaže, dobro, zainteresovan, ja javim Zlatanu, Zlatan dođe, dogovore se vrlo brzo, i mi... Postanete prvigaš. Sa pet igrača. Aj sad, šta ćemo? Odemo na pripreme u Mursku Sobotu i polako dolaze jedan po jedan. Ja sam birao tog trenutka igrače koji su sposobni da igraju. Više nego da se nešto trči, da se nešto bude agresivan, oštar. Naučiš brzo da igraju. Nema mnogo tu stvari šta da ga naučiš. Pa dovedem nekog Jovanovića Gutija, pa Živkovića koji igra u Japanu i Kini. Dosta dobrih igrača, ali to traje kratko. Pripreme su u Sloveniji bile 15 dana, vratimo se i posle 5-6 dana počinje Liga. I bilo je samo da sačuvate prvoligaški status. Mi treći. Imamo 7 pobjeda za redom, dobijemo Partizan na 1-3-2. Sjajna utakmica. Tu je trener bio Reber, onaj. Aha, nema. Neuspjeli trener. Tako da je taj Voždovac izgubi na Marakani, ali je odigrao fantastično. To je možda i najbolja igra jednog tima koji sam ja trenirao. Iako smo izgubili. Zenga je bio trener. Mm-hmm. Bio sam srećan i jeste me malo iznenadilo ta odluka da budem proglašen za najboljeg trenera, a i nije. Posle Partizana, odnosno Zvezde, pa Partizana, treći na tabeli, sa mnogo vezanih pobjeda. Ako se Zvezda Partizana očekuju da budu tu. Da. Od nas ne, niko ne očekio. Tako da, eto. A inače, nagradu vam je tada uručio Milja Miljanić. Jeste. Jeste, Čiče, to je bilo tamo negde, tu na Trgu Republike. Uh-huh. Već je malo zaboravljao. Ne bih da sad. Ne. To jeste interesantna priča za ali ne bih ja. Ja sam Čiču obožavao. Ja sam po njemu dobio ime, inače. Jel? Da. Moj tata je 75. Kada sam se ja rodio, bio veliki, da kažem, zvezdaš i eto, po Miljanu sam i dobio ime. Kažite mi, niste nikad, da li ste, bili ste, kažete, imali ste velike konekcije u Partizanu, pratili ste Partizan, pobedili ste Partizan, da li je bilo prilike možda da budete trener Partizana? Da, bilo je, Zeka me zvao, Zečević Žarko, mm-hmm. i kaže, predložit ću te za, to je sezona, završio sam prvenstvo s Voždovcem. Aha. I predložit ću te za trenera. Tu se dogodi nešto. Nenad je bio malo ljut na mene. Što smo mi pobedili tamo. To je bilo ključno. Taj poraz je odvojio Zvezdu ka tituli. A inače sam ja sa Nenadom godinama bio nerazdvojen. Svakog dana smo se družili. Odemo kod njega kući. Tada je stanovao Vojvode Stepe. Igramo karte, on i ja. Remi onako u šalu. Mm-hmm. Baš smo bili dobri drugari. To ga je malo naljutilo. I tu je verovatno on presudio da ja ne dođem, ali sam ja i Nenad i dalje super prijatelji. Baš super. Ja njega mnogo volim. Ja bio mi ovde prošle nedelje, gospodin Tumbaković i vas dvojica ste odrasli zajedno ovde da, na Dorćolu. Da, pa mi smo ne samo generacijski, nego nama su se i porodice družile. Da, moja mama i njegova, pričam, sestra moja i da, njega. Da. I da ste upadali na žurke koje su sestra organizovali, da smo čuli. Sa 16,5 godina. Ne, on i ja smo baš veliki drugari. To nema veze s fudbalom. Moj veliki prijatelj. Da. Kako je krenula ta međunarodna karijera i čini mi se da
za vašu karijeru dva onako posebne tačke su. Jedan je ta Kina gde ste sa Ljupkom Petrovićem bili onako jedan od preteča gospodina Santrača dolaska domaćih igrača. Pa, ja sam bio pomoćnik Gojku Zecu. Mm-hmm. To sam rekao. Nekako posle toga više, ne da mi nije pripadalo da budem asistent, ali nekako nisam to doživljavao na pravi način. Hteo sam da samostalno, sam pao, sam subio. E onda Ljupko ide u Šangaj i Darko Šušnjar, koji je odveo mnoge od nas tamo, pita me, hoćeš ti ideš sa Ljupkom? U tom trenutku ja nisam bio nešto imućan, plata u Šangaju sjajna, i to je u stvari odlučilo da ja idem, i plus što sam bio sa Ljupkom veliki prijatelj. Mm-hmm. E, tako je počelo to moje ti moji odlasci po inostranstvu, pa sam još jedno bio u Kini, u Šjamenu. Mm-hmm. To je grad na jugu, zove Azijska Nica, nije trebalo da odem, pogrešio sam, ali sam znao tog trenutka. Oni su bili posljednji na tabeli sa užasno lošim rasporedom i timom. I ja sam nešto pokušao i bili smo blizu da opstanem, ali nismo opstali. Nismo opstali, ali pogrešio možda i jesam, ali sve je to nekakva škola. Zaista tako. E, tako je počelo. A pre toga sam ja išao i na Kipar. Uh-huh. I posle toga sam išao na Kipar. I bio sam savjetnik reprezentacije Makedonije kad je Santraš bio selektor, moj veliki prijatelj. I eto tako to se vuklo. Pa sam bio u Crnoj Gori, budućnost Podgorica. I onda Severna Koreja. Čuvena Severna Koreja. Ali vratit ćemo se na to. Interesuje me ta saradnja sa Ljupkom Petrovićem, za koga možemo da kažemo da je, ne možemo, nego je legenda Crvene zvezde i čovjek koji je s ovih prostora osvojio taj legendarni kup šampiona. Koliko je sarađivati sada, ipak ste i vi bili trener i on je trener, koliko je bio spreman da prihvati savete, koliko uopšte saradnja sa takvim čovjekom dobra i za vas i za njega? Pa za mene je bilo odlično. Ljupko je jedan dobar čovjek. Dobar čovjek koji mnogo voli svoj posao, koji bi radio, čini mi se, 25 sati, a ne 24. Hoće da sasluša, hoće da čuje šta mu se kaže, ali uvek preseče onako kako on misli da treba. Ja se sećam, dođemo mi u Kinu, pobeđujemo mi kod kuće na strani, nešto nerešeno, ali malo je u Dalijanu je Kosanović. I Kosan sve živo bije. I kod kuće na strani. I beži, ode. Ode 6-7 bodova. Ja kažem, Ljupko, ajmo bre da igramo malo ofanzivnije, ajde igramo s tri špica. Kaže on meni, ajde, napravi neki trening to sa tri špica. I ja se izlomi. Idemo sljedeću utakmicu, gostujemo, i on sastavlja tim i kaže meni, uvek smo se konstatovali, naravno, ali on preseče. Kaže, ja bi danas igrao s jednim špicom. I pobedimo, 1-0. Tako da, bio je u nekim situacijama pravolinijski, bio je tvrdoglav, mnogo je verao u svoj posao, pa i u svoje znanje, naravno. Hoće da sasluša, ali uvek na kraju bude onako kako on hoće da bude. Ali jedan dobar čovjek, baš dobar. I strašno je pogodilo ovo što mu se zove. Mada ja, koliko imam neke informacije iz Kine, bio je jako galantan čovjek tamo u Kini i da je veoma poštovan i da ste onako i uživali i u životu, ne samo u fudbalu. Pa ja ne bih baš nešto počeo o tome da pričam. Jer ako bi trebalo da pričam, to je istina, onda to nije baš za širu javnost. A da lažem neću i da krijem neću. Elem, Ljupko je neverovatno šta je Šangaj, 20 miliona ljudi, odemo u neki kafić, u neku robne kuće, tamo imaju razne kafiće. Sednemo, ma nismo seli ni 5 minuta, to je stotine dolaze, traže intervjue. Autograme. Autograme, da. Trebalo to izdržati.
neverovatno je bio popularan. Neverovatno. Dobro, Sani je već bio šampion, uzeo je duplu krunu, ali Ljupko kad se pojavio, znali su da je bio prvak Evrope, znali su da je bio preko, nismo mogli ništa da uradimo te godine, jer je ovaj Kosanović držao predavanje. Čovjek pobeđivo sve živo. E, sljedeće godine Ljupko otišao u Peking, Peking Guan, to je klub vojske ili policije. Ja nisam mogao. Ja sam ostao u Beogradu i posle toga otišao na Kipar, u Apoel. Tako da, više sam, kako da ti kažem, u tom Šjamenu gde sam bio sam, tu sam više spoznao nekih stvari o Kini, o ljudima, o fudbalu, ajde manje više, jer ovo u Šangaju imali smo, bio Ljupko ispred svih nas, imali smo nekoliko pomoćnika, jedan od njih čuveni Đa, Điju smo ga ovdje zvali, što igra u Partizanu, Điju Iliju. On je u stvari Đa, i on je pukovnik, ali nam nije bio naklonjen. Kad ste došli tamo? Ne, od prvog dana. Pa možda nešto iz prošlosti od iz Partizana? Pa ovdje imao, kaže, samo jednog ili dvojicu, ne znam, pokojnog Uške taj voleo, i ne znam još koga, kaže, ovdje su ga poništavali, podcenjivali ga, ne znam koliko je u pravu. Ja znam da ga Jusuf i voleo. To znam. Ali ajde, pukovnik. A recite mi, kada ste bili tamo, kako su vam se uopšte svidjeli Kinezi kao, i kao narod i kao radnici i taj život tamo? Radnici nevjerovatni. Zadaš im vežbu, uopšte nemoj da kontrolišeš. Da li će da urade onoliko, recimo, ne, sklekova, koliko im kažeš. Ne. Vole da treniraju, ali nisu talentovani. Zemlja koja ima koliko? Milijardu i 200 miliona, da. Ne može sakupiti jedan ozbiljan tim i reprezentaciju. Ne može. Nisu talentovani za fudbal. Jednostavno, što ne reći to. Ali su vredni. Vredni su, radni su. Ima tamo nešto što je, ne znam sad kako je, oni su u trajnom karantinu. Da, da. Oni počinju sezona, počinju pripreme, svi ti veći, veći klubovi imaju, imaju svoje sportske centre, oni dolaze tu i više ne izlaze, godinu dana su tu. Da. Pričala mi je i ova Zorana Arunović, ova strelac što je naša, kaže, oni tako, kada je reč o strelcima, kaže, ako sezona počinje u februaru, uđu, kaže, u taj, da kažeš, to njihovo sportsko selo, da, i kaže, ima 100 strelaca, i kaže, kaže, ti vidiš da na svaki turnir dođe neko drugi, a oni tačno tada vide ko je u najboljoj formi, taj ide na, na takočenje. Kaže, ti se takočiš sa njih, ajde da kažem, te godine njih 30, Kineza ili 20, koji su neverovatno, i uvek je taj ko je u najboljoj formi, a ti treba da održavaš. Pa dobro, to je, ima ih mnogo. Da. Ima ih mnogo, verovatno su za unuči sport talentovaniji, za futbal nisu. Nisu, nemaš ni jednog igrača koji je pokušao nešto da ode preko, ne mogu ja da setim. Da, ima par, ali nije, nisu to te karijere kao, na primjer, Korejci što su... A ja sad sam teo da kažem. Da. Korejci su, ne moji severni, nego južni. Nego južni, da, da. A ja sam u tom trenutku u Šangaju i dolazi novi selektor, Bora Milutinović. U istom trenutku. Dođe on u Šangaj, zaduži mene, imali smo tri reprezentativca, kod njega zaduži me, zamoli me, aj molim te malo s njima, izvedi ih nekad na ručak, na večeru, znaš, da napravimo nekakvu sponu. Potrebni su mi, tek je počinjao. I na jednom treningu, eto toga se setih sada, u Šangaju, dolazi predsjednik kluba i prevodilac koji priča srpski, ko ti ja, nikad nije bio ovde, završi u Pekingu. Srpski, kaže, dolazi popodne na popodnevni trening Seb Blatter. Seb Blatter je došao zato da obiđe verovatno da ode gore na sever u Koreju i Japan. Da, da. Oni su bili, da. Dođe on na naš trening i ja sam tu video da je Kina prošla. I prošla je Kina.
Igrala je, ali ne nešto posebno. Eto, kad Bora nije uspeo koji je to što je bio. Da, bili, sad smo ga vidjeli kad smo bili na ovom svjetskom prvenstvu u Kataru, u Dohi. Stvarno veli, jedna veličina koju ekstremno si pošti. On je tamo već godinama, ne znam, ne, ima neku ulogu, nekakav savjetnik, šta je. Da, da. A da, ali mu vera. On je sposoban čovjek. Ja sam posle toga pričao s njim mnogo puta kad je bio u Kini, čak je dolazio stalno u Šangaj pa igrao s Ljupkom šah. Aha. To je bio sudar. Nemilosrdan. Bora je jedinstven tip, ali stvarno jedinstven. Treba imati i znanja i talenta za sve. Za sve. Sjećam se jedne situacije, mi smo igrali u Pekingu i reprezentacija imala neki svoj veliki kamp u kome je tog trenutka Bora sa ekipom. Ja odem da ga posetim. Jedna ogromna prostorija, tu sedim on i ja, prevodioci, nije imao prevodioca sa srpskog, sa španskog. I napolju galama, užasna. Došli su, pošto su oni idelo poklonici strašni, došli njih preko 100 da uzmu autograme od Bore. Tamo oni koji državaju redne da im Bora ustaje, kaže otvorite vrata, otvore oni vrata, utrče ovi, potpiše svakoga, Boro, Boro i tako. Eto. Da. Ipak onako, da kažem, jedan od najinteresantnijih delova vaše karijere je taj odlazak u Severnu Koreju, koji je onako, pa mogu da kažem za anale, jer nikad ni jedan trener, bio je tada u to vreme valjda i selektor, jedan Evropljanin, Norvežanin ili ne? Da. Da, ali... To je nemačka veza bila. Nemačka. Oni, nevjerovatno, Severna Koreja toliko nešto imaju neke šeme sa Severnom, sa Nemačkom. Nevjerovatno, ja to volim, nisam teo da se raspitam šta. Da. A kako ste vi otišli u Severnu Koreju? Pa moj prijatelj Šekularac, bivši bokser, on godinama radi sve ovo što ode u Južnu Koreju od naših igrača, sve to išto preko njega. Jednog zana Šeki mene zove, ja ga znam sa stadiona Partizana. Kaže, jel bi išao ti u Severnu Koreju? Ja kažem, ja mislim šala je. Kažem, kako da ne? Jel si siguran? Kažem, kako da ne? Ja mislim šala i dalje. Ponedeljak on me zove i kaže, u sredu se putuje, gde se putuje? Pa kaže, putuješ u Peking, pa iz Pekinga u Pyongyang. Gotovo. Odo smo. Odo smo sa informacijama koje ovde imamo i koje ima zapad, a to da... Tamo sve zatvore. Evo ja ništa. Čekajte, kako sam reagovali ovde kod kuće kad su rekli da tu u Severnu Koreju? Ma dobro, šta? Sin. Nije sumnjao nekako, ne znam. Ne znam, stvarno ne znam, ali ne u kući, ovo društvo moje, najbolji prijatelji, gde ćeš tamo, kako ćeš, ko zna šta je, ko zna šta radi onaj Kim Jong-un. Međutim, ja odem. Odem i nisam se pokajao. Ali zaista se nisam pokajao. Bez obzira što je taj kraj moj tamo malo bio čudan, reći ću i zašto, nisam se pokajao. Prvo, radio sam mnogo. Oni su neverovatno talentovani. Ali imaju jedan veliki hendikep što su slabašni. Ali svi su slabašni. Sloni povredama. Da li je to neka genetika? Ne znam. Ne znam. Nemaju ti sportski lekari. Taj moj u klubu. To je bio najveći klub. Vojni klub. Tu je, tata je... A dobro. Kim Jong-un je tata za sve, ali... Ali baš za taj. Pa maršal vojska. Da. E sad doktor dođe i meni kaže ovaj igrač ne može igrati mjesec dana bez zlazena povreda članka. Ja to toliko ja kao trener vidim. Ali imali smo dobre uslove. Trenirali smo tamo u ogromnoj kasarni. Najmanje 10 terena. Najmanje. Igrači su vojna lica. Svi. Da. Kapitan je potpukovnik, recimo. I svi su, ovi koji dođu tamo, su vojnici, dok ne napreduju. Nisam se, dakle, da ne pobegnem, nisam se pokajao, jer
prvo vidiš nešto što nisi mogao da pretpostaviš da će da vidiš. Pa evo sad nam odmah recite, je li to stvarno tako zatvoreno ili nije? Ne. Ne. Tačno je, jedna stvar je tačna, a to je da je Kim Jong-un Bog. Bog. Da li ga vole, da li ga se plaše, ne znam. Nisam te oni da ispitujem. On je zaista, on, pa onda mnogo prostora iza njega, pa onda neko sledeći. Opet njegov, naravno. Međutim, oni žive strašno, pa da, pun je kafane, puni kafići. Provali meni moj prevodilac, kafić koji radi, piše 0.24. I ja dolazio tu, pio kafu, to je dobra kafa bila neka, filter. I kad su me upoznali, to vode žene, kad me upoznala ta menadžerka, svako dana dolazim, ja je pitam. Kažete mi, ovde dolaze vaši ljudi ili samo stranci? Kaže, ne, ne, više od polovine su naši. A radite zaista 0-24? Da, radimo. Radimo 3-4 litru, ima gostiju. Onda sam išao u jedan restoran, vodio me prevodilac, krca to stalno, piju oni rakiju, rekao njihovu. Džipova na ulici, koliko hoćeš. Kako je rakija, samo da spitam, da ne preskočim to? Nije mi se dopalo. Nije? Ne. Nije mi se dopalo. Pivo im je bilo dobro. Ja nešto, nisam, rakija nije bilo dobra. Imao sam ja jedan hotel, više ne mogu sjetiti kako se zove, koji je samo za strance, baš onako dobar hotel, i tu sam vrlo često išao na ručak, bar 2 puta nedeljno. E, tu sam pio viski. Jer nisam bio siguran da nije divljak ovaj tamo u tim kafićima. Ali pitao si me da ti kažem, ne da se nisam pokajao, i nije tačna priča da je to tamo sve crno, da ne smeju da se čuju, samo što ne priča zapad, da ne smeju da dišu. Ma nije tačno. Nije tačno. Pune kafane, puni kafići, besna kola, džipovi po ulicama. E sad, jeste Kim Jong. A gde ste živjeli? Živio sam u vojnom hotelu, koji nije bio nešto, ali imao sam apartman sa 3 sobe, recimo. Pa možda je interesanta ta priča. Ja sam imao prevodice Alija, engleski, ali sam imao i vozača, koji vozi Mercedes. Istini za volju da ne lažem, nije neki Mercedes, ono, ali je Mercedes. Imao sam kuvara svog i konobara, kelnera svog. E sad uveče oni dođu u moj apartman, i kuvar i konobar i prevodilac, naravno. Dogovaramo se šta ću ja sutra, doručak, ručak i večera. Tako da sam zaista tamo bio, ne mogu ja sada da pravim neko poređenje kako živi neki normalan svet. Jer ja sam zaista bio jedini stranac, pa onda te malo i tolerišu i tako dalje. Imaš vozača, ima bla bla, ali ja. Međutim, ono što sam ja uspeo da saznam i da spoznam, a to je da žive skoro kao mi. Opušteno. Da. A recite mi, rekli ste, imala je hotel i restoran za strance. Koliko stranac ima uopšte tamo i koliko ih nadgledaju? Ima ih. Nadgledaju ih, da. Ima ih. Recimo, sa vreme mog boravka, jedno 2-3 puta sam sreo ogromnu grupu Australijanaca. Oni dođu u Pjongjang, obiđu Pjongjang i onda se penju na te čuvene planine gde su oni ratovali. Ja sam jednom prilikom otišao tamo, to je prelepo. Popneš se gore i dole, to je 2.500 metara. Dole puca pogled na more. Na more, da. Ima stranaca, ima turista, prati ih, da. Mislim, vi ne možete u Pjongjang da dođete, ovako, kupite kartu i dođete, ili mora baš ta organizovana grupa? Pa ja sam hteo da dovedem ovde ove moje drugare, Miću Softića, Darka Šušnjara, moje drugove fudbalske ljude, i kažem tome pukovniku Kimu koji me doveo, je li problem? Kaže, no, nije problem. Onda sam teo da dovedem, pošto tamo nema prvenstva. Tamo se igraju turniri. Pa ja onda kažem, kad sam imao sa glavnim
razgovor da to ne može tako, morate da uvedete prvenstvo. A onda on pozove predsjednika Saveza nekog generala da se nađete i da mu ti objasniš kako bi to trebalo da funkcioniše. Pa onda ja pozovem moga najboljeg druga, on je umro, Vlada Bulatović, koji je tog trenutka direktor Superlige, i kažem: Vlado, možda ćeš morati da dođeš ovde ako hoćeš da malo objasniš kako to da zaživi. Ja sam se vratio i nismo napravili taj kontakt, ali sam čuo... Posle toga, posle vas je napravljena liga. Jest. Čak igraju i Azijsku. Po Aziji. Da. Da. A recite nam, kad ste došli tamo u klub, kako su vas prihvatili igrači, kako su vas prihvatili, kako su uopšte prihvatili tu, sad da kažem, nešto novo? Pa, malo u početku nekako podozrenje, to sam vidio, sve opšte. Klub je napravio grešku, što je ostavio kompletan stručni štab koji je bio tu, koji je vodio tim pre mog dolaska. Aha. To je u početku prolazilo, pilo vodu. Međutim, kako je prolazilo vreme i kako sam ja tamo pravio rezultate, sve turnire pobeđivali, i što ih je posebno očigledno pogađalo, igrači su se vezali za mene. Mi pobedimo neku bezazlenu utakmicu na turniru, bezazlenu, igrači mene bacaju ono. Ovi treneri koje klub ostavio, rekao sam ti da je to napravljena greška, u početku su slušali. Ja sam uveo neke novine, aj sad ja uveo. Ja sam uveo novine, jer njihova spoznaja inostranog fudbala je skromna. E, međutim, kako smo počeli da pobeđujem, ja vidim već odnos drugačiji. Drugačiji odnos, pogotovo tog potpukovnika koji je bio šef stručnog štaba, čiji rođeni brat u sportskom društvu ogromno zadužen za fudbal. E, tu je malo počelo da bude malo neprijatno, osetio sam ja to. Međutim, igrači su bili uz mene. I jednoga dana mi smo odigrali jednu utakmicu, ne znam, mislim da nismo pobedili, i to je odmah frka bila. Kako došao stranac, mi ne pobeđujemo, mi sve pobeđujemo. Nije bitno, ja odem kod pukovnika Kim i kažem: Kim, mislim da je vreme da ja odem. Ali se dogodilo nešto, možda ne treba da pričam, dogodilo se nešto pre toga čudno. Kaže meni Kim, jednog dana dođe u hotel taj pukovnik, koji je u klubu, u sportskom društvu zadužen za odnose sa inostranstvom. Taj sportsko to društvo njihovo je ogromno. Dođe kod mene u hotel i kaže: imamo jedan problem. Šta je? Pa kaže: do maršala su došli neki generali, čuli su kolika je moja plata, 100 puta veća nego njihova načelnika generalštaba. On valjda smogao snage i hrabrosti da ode kod Kima, Kim Jong-una, i kako ja mogu da imam toliku platu. I Kim meni kaže, taj moj koji me doveo, aj malo da smanjiš tu platu. Malo, bezazleno nešto. Da pokažeš dobro volje. Da, neće onda maršal da se nešto. Ja, pošto sam u tom trenutku ekstremno popularan i pravim rezultate na tim turnirima, ja kažem: neću. Tu sam malo pogrešio. Pogrešio mi i zbog pukovnika, koji je jedan divan čovjek, taj što me doveo. Kaže on meni, dođe sutradan ili posle dva tri dana, i kaže: maršal se ljuti. Kaže mi njemu: Kim, najbolje je, vidim da ovi tvoji saradnici, treneri, nešto me ne vole, da ne pravi mi tebi frku, da ja idem kući. Pogrešim. Molio me, molim te, ostani. Ne, ode, ne znam zbog čega. Pogrešio sam. To mi je velika greška. Velika greška, jer su toliko, govorim sad o fudbalu, oni su toliko pismeni, da su malo snažniji, da je ta genetika drugačija. Pa ništa slabije od Južne Koreje. Da. A kakvi su stadioni, kako je onako ta infrastruktura tamo?
Moj prvi turnir, prvo ne znam da je finale turnira, ni šta mi kažu, tek posle utakmice kad smo dobili, igra se na stadionu koji prima 135.000 gledalaca. 135.000. Tu dođe 15-20.000. Mm. Ali to čini ti se da je prazan. Da. Pa onda finale nekog turnira posle jedno 3-4 moja meseca renovira se stadion na kojem je bio doček Josipu Brozu Titu. Ja se sećam toga, kad je on gostao u Pjongjangu, tu su mu napravili spektakl neverovatan. Toga se sećam na televiziji. Kao sled je bio. Tako je. E sad, taj stadion koji vuče nešto, sve njih u neko vreme prošlo, to je vreme kad je Kim Jong-unov deda bio glavni, Titov prijatelj. Oni su taj stadion renovirali i igramo mi final utakmicu, krca to 60.000 gledalaca. Ima stadiona u Pjongjangu, u provinciji, ne znam, milion, ali nisu to velike. 10-15.000, ne manji, ali ova dva, taj renovirani i taj od 135.000. Ima nekih stvari koje su neverovatno. Ja sam video tamo hotel koji ima 110 spratova. Ne radi. Napravili ga Egipćani. Oni neki imaju šeme s Egiptom, Egipat im drži tamo mobilnu telefoniju. I onda saznam da je to napravljeno samo da bi se pokazalo svetu da oni vrede, i taj hotel tako napravljen, crno, onako baš impozantno deluje, ne radi. Godinama napravljen, ne radi. Spomenuli ste mobilnu telefoniju, jeste imali neki kontakt, ste mogli da pričate sa nekim iz Srbije? Ili... Jesam. Jesam, to mi je učinjena usluga, tako su mi rekli. I mogao sam WhatsApp. WhatsApp. Nešto su oni tamo petljali, nešto ovali. Koštalo me, svaki razgovor me koštao. Ali to je bilo zanemarljivo u odnosu na koliko sam zarađivao. A reci, šta sam htio da vas pitam? Da li ste imali susret sa maršalom? Pa jesam. Kratko. Ako jedna ogromna prostorija i okolo jedno 100 nekih visoko rangiranih oficira, na sred sobe te ogromne, jedan mali stočić sa 3 stolice, prevodilac ja i on. Prevodi, naravno, Kinez, ovaj Korejac, neće da priča engleski, prevodilac ja engleski, on duplo bolje govori engleski od mene, smeje se, ali neće da priča. Neće da priča. Kaže, imamo neke zajedničke neprijatelje. Ja kažem, mi nemamo neprijatelje. On se smeje. Nemo i tako. Ali to je kraj ne više od 10 minuta. Primio je on pre mene, ne znam da li znaš ti, da je pre mene tamo bio i ostavio baš dubok trag. I u jednom trenutku su bili zajedno par meseci. Čuveni odbojkaški trener Moro. Moro je tu doprinao dosta da ja dođem. Pitali su, rekao mi je. Moro je imao jake pozicije tamo, zato što ga je ministar sporta, koji je bio i predsjednik odbojkaškog kluba ili saveza, baš zavoleo i Moro je imao sa njim onako baš finu konekciju. A sa mnom, kad sam došao, nerazvojen. E onda je otišao na Filipine, pa Vijetnam, pa tamo, to je njegov. On kao da je sa dalekog istoka. Da li je Kim gledao fudbal? Ili prati, ne? Igramo tu utakmicu na tom stadionu, sam ti rekao. 3 dana pred utakmicu dolazi taj pukovnik Kim. Inače je neki dalji rod sa maršalom. Mlad onako jedan, pukovnik, mlad, 30. godina. Kaže, na finale dolazi maršal.
To je frka, to je. Svakog dana na trening dođe on i još neko tamo iz kluba, oficiri ti, i molio za to. Nema veze rezultat, samo da to bude ono kako bi trebalo da bude, da maršal bude zadovoljan. Dobro, i dođe dan utakmice, ekipa ide nekim autobusom na taj stadion iz našeg sportskog centra, ja idem mojim kolima, dolazimo do stadiona, ono 3-4 reda policajaca i vojske. I dobro, ja uđem na, nije problem. Stacionici smo, pričamo, dolazi pukovnik i kaže, najnovija informacija, doće maršal. Međutim, maršal nije došao. I kažu mi, sad ko mi je rekao da li prevodilac ili morao, da on tako najavi da će doći i ne doće. Zašto, nam pojma. Pa da bi oni napravili sve to kako treba. Pa moguće. Moguće. Inače, tamo, kad sam ja bio, ima dva TV programa. Aha. Je bila utakmica na televiziji, nije? Bila je. Bila? Divno čudo. Ovaj, jedan program se ranije završava, a drugi negde oko, recimo, 10. I na jednoj i na drugoj toj stanici, u 80% slučajeva, kim? Poseta poljoprivrednom dobru, on priča, oni svi pišu. Svi pišu. Šta on priča? Pa onda, da ne govorim ovo, kad ode tamo, pa da, te rakete i to. Očigledno voli. Oni su zaluđeni Kim Jong-unom, da li neki straha, neki zaista, evo, moj taj prevodilac koji je završio dečko dva fakulteta, klinac, nema ni 30 godina. Kad vidi Kim Jong-una, ono, zeva. Ali to je trebalo posetiti. Trebalo videti, da ti ponovim, ono što zaista nije u redu, što Zapad smatra da je to crna rupa, da je to tamo sve zabranjeno, da nema ničega. Oni su pod sankcijama i dobro su i živi. Dobro su i živi. A to u prodavnicama tako, jer ima robe, jer ima... Pa ima. Ima, ja sam s prodavnicom mojim išao, kupovao neke keksove. Da, ovo je interesantna priča. Mislim da je interesantna. Kažem ja prevodiocu Lin, ajmo do grada, vidim šta možemo, reko, dosadno mi je, da li ima neki kaseta. Da gledam neki film, da. Aha. On kaže, znam gde ima tih kaseta, ajmo. Odemo mi, on meni kaže, bolje vi ostanite u kolima, jer ovi će podozrenje, ovi koji prodaju to. Dolazi, ja mu dao pare i donosi jedno 10 kaseta. Šta si ovo donao, Lin? Vidjet ćete. Dođem u hotel, ja pustim prva kaseta, crno-beli film naš, Boris Dvornik kad je bio klinac. I Bataži, klinci, crno-beli film. I tako mnogi naši filmovi iz tog crno-belog perioda. Jedne večeri bile su olimpijske igre 2016. I oni su imali nekakav pregled tih olimpijskih igara, ja sam to čekao. Da vidim šta će, da će neko od naših da se pojavi. Počinje film, Walter brani Sarajevo. Tako da je Bata bio i u Severnoj Koreji popularan. A koliko znaju za Srbiju? Znaju puno. Znaju puno, znaju za Jugoslaviju. Jer su se družili, taj, ja ne mogu setim sad kako se zove. Da, otac taj, i Tito, i dede i otac. Deda, deda, pogotovo deda. Kim Jong-un, a ovo je bio, ne mogu setim. Oni su baš bili prijatelji i znaju. I nas poštuju i vole nas, pogotovo što znaju šta su nam uradili Ameri i NATO, a oni su s njima u večitom problemu. Znaju dosta, ne znam koliko znaju Srbija, ali Jugoslavija znaju. Znaju. A ono što je zanimljivo tamo da je
ženski fudbal mnogo bolji i da kažem kvalitetniji, odnosno kvalitetniji rejting ima u svetu od muškog. Prvakinje su Azije, kad sam ja bio. I onda, pošto i one treniraju u tom sportskom centru, i one su vojska. Da, da. Odem ja da gledam trening. 4,5 sata traje trening. Neverovatno šta su izdržale te devojke na tom treningu. I uveče, kaže meni prevodilac, ajmo, kaže, u teretanu, imaju treningi u teretani. Neverovatno, kao da su dizači tegova te devojke. A one su nekako izdržljivije nego muškarci. Pa izgleda. Izgleda i tako su i građene. Kod mene su ovako neki strašno kakav trening. Pa sam onda gledao trening kad igraju. Taj trener Siležija tera ih pressing, udri, bla, bla, bla. Međutim, kažem ti, one su prvakinje Azije i ne znam šta su uradile na nekom velikom takmičenju, da li zlato ili srebro, to su i dočekali, Kim Jong ih sačekao. Na aerodromu doček strašan. Tako da je, da, ženski fudbal je mnogo bolji nego muški. A bilo je jedno ovde, pojavila se sad, da li to istina ili ne, informacija da tamo ne prikazuju u medijima, na televiziji, ono kao da kažem u tom njihovom dnevniku, prave rezultate kad izgube i ovo, da bukvalno da je bila informacija da oni kao, ako izgube to ne objavljuju, ako pobede objave. Pa ja nemam to iskustvo, ne znam tu spoznaju, nemam, ali ne bi me zanadilo. Ne bi me zanadilo. Maršal ne da. Da. A koliko su vas, sad kad rekli ste da se sve strance kontrolisali i pratili, verujem da je taj prevodilac, taj čovjek bio koji vas je i pratio i koji je... Naravno. Da. Pa rekao mi je on. A rekao je? Kad smo se zbližili, baš smo se, ja sam ga zvolio oko sina, tako je plakao kad sam odlazio, ja ga pitam, Lin, kaže on meni, ne uveče, ali ujutru, moram da raportiram prethodni dan. I onda on tamo ode i valjda priča. Gde smo bili, šta smo radili. Ja sam se trudio da budem oprezan baš zbog njega, da mu ne napravim problem, sam baš zavoleo tog momka, kao sina. A da, priznao mi je, kaže da, ja sam obavezan da svakog dana, svakog jutra prenesem raport šta smo radili prethodnog dana. Ove strance koji si mi pitao, turiste, prate ih. Prate ih i to u grupi, pa nekoliko tih. Nemaju uniforme, jasno, kriju se, ali prate. Verovatno su pratili to, šta ste na telefonu radili, s kim ste pričali i sve. Sve. Tu ima jedan stari dorčolac, stari šibicar, Šika, i ja se dopisivo s njim. Ono kad si preko, pa se dopisuješ sa milion ljudi. On je meni slao neke ružne slike. Dogodi se jednog dana da meni Glin kaže, pretarali ste malo. Što je bilo, bre? Pa kaže, one slike što dobijate. Kaže, to odmah ode kod njih tamo. Nemojte više. To ja kažem, Žiki, nemoj šalješ. Da, da, kontrolisali mene, pa naravno, pa šta? Kontrolisali sve. Ne znam da li su mogli da slušaju razgovore koje sam vodio, ali te slike i te poruke. Sve. Ne. Da li biste se vratili tam? Vrlo rado. Vrlo rado, zato što znam kako bi trebalo sad da se postavim, da imam manje problema. Ja nisam imao puno problema. Neću dolažem. Tek pred kraj, oni su napravili problem, i to mi je ovaj pukovnik priznao, što su ostavili ceo stručni štab koji je bio pre mene. Ali otišao bi sutra. Imate informaciju, da ima sad tamo, niko od naših trenera posle nije ni pozivan, ni išao? Ne. Ne. Nema nikoga. Znao bih ja. Čak sam pokušao, pošto oni nemaju kontakt sa preko. Jednog dana sam ja sa mojim prevodiocem otišao u tu neku njegovu kancelariju, tu gde rade ovi njegovi služba prevodioca. I vidim ja mobilni ovih fiksnih telefona milion. Pitan ga, Lin, šta je ovde? Pa kaže, to mi komuniciramo, nije problem. Čak kaže, odavde, molim vas, kaže,
nemojte me zloupotrebiti, može se zove preko. Uh-huh. I nas zovu od preko. Uh-huh. Samo na te fiksne telefone. Ništa mobilni. Uzem ja broj. I posle 3-4 meseca od mog dolaska okrenem ja taj broj. Okrenem smog uh-huh. fiksnog, okrenem taj broj. Ovo iz Beograda, od. Sad zvoni telefon, javi se čovjek. Ja kažem, ko sam, odakle sam, treba mi Lin. Kaže, Lin više ne radi ovde. Znači, dobijem ja, da. Ali na mobilni ne možeš. Ne. Evo, to im je blokirano. Niti mogu njih da zovu, niti možemo mi njih da zovu. Mm-hmm. Pa dobro, to je tako što je. Da li vam je to onako sad ovako kad gledate, ne, ali je sigurno najegzotičnije onako iskustvo i da li je onak sad kad gledate ovu sportsku, novinarsku karijeru, da vam je najmanje krivo zbog toga što ste ovo, napustili novinarstvo? Misliš na ovaj odlazak u selu? Aha. Da. Da, pa dobro. Retki su ljudi koji su mogli da odu tamo. Eto, posle mene je bio Laza. Mm-hmm. Lazanski, Lazanski na, da, na toj nekoj njihovoj vojnoj paradi. Pričao je Laza da je pokušao da stupi u kontakt sa Kim? Kimom, nije mogla da prođe. Ovde sam ga video. Mm-hmm. Dolazio često kod vas. Da, jeste ovde, da, bio je često nas košta. Tu sam ga video i baš sam ga tu pitao. Ovaj, da, volim što sam otišao, ne da se nisam pokajao, nego mi je milo što sam bio tamo, ne svakidašna je zemlja u svakom slučaju. Pjongjang je lep grad, veličine Beograda, mm-hmm. po broju stanovnika i po kvadratnim kilometrima. Tamo, ono što sam ja primetio, katastrofalni putevi. Putevi? Mm-hmm. Katastrofalni, čak i u Pjongjangu. Rupa do rupe. Zašto to tako, ne znam. Onda... oni meni posle prvog turnira dopalo im se kako igramo, ovi budže iz mog kluba, i kažu idemo sada, otvorili su oni nekakav sportski centar u podnožju neke planine. Mm-hmm. 30-40 km, možda malo više od Pjongjanga, pa idemo tamo da budemo, da se pripremamo za naredne turnire. I mi tamo odemo, prelepo, prelepo. Bazeni, saune, nove, sve novo. Ali, zašto to kažem? Usput, creva su mi se okrenula, koliko je loš put bio. Pitao sam Lina, tog prevodica, Lina, zašto je to tako? Ne znam. Pa zna, vjerojatno ne smije da kažeš. Da. A recite mi sad možda malo intimno pitanje, ali kako ste primali platu, u kojim novčanicama, kako sam uplaćivali... Pa ne znam da li je to tajno, ja ću vam kažem. Svakog prvog dođe taj pukovnik, aha, koverat, izvoli, $10,000 sam ja platio. Izvoli, ja kažem, ne, on kaže da izbrojiš ako ne, verujem ti. Znači dođe sve, ništa ja nisam potpisivao. On mi da koverat $10,000, nema kašnjenja. Znači prvog, svakog prvog. Da. Čak i ako je nedelja, prvog. Dođu u hotel i daju mi platu. A onda sam ja kupao poklone za mog prevodioca, mm-hmm, za njegovu familiju, za sestricu malu. Kako su cene? Cene? Mm-hmm. Pa kako, gde? Ja sam se uglavnom snabdevao, pošto sam u to vreme pušio, snabdevao sam se sa, kad mi se ne dopada klopa koja je u hotelu, odem u diplomatsku regiju, mm-hmm, u free shop, koji je dosta snabdeven, mm-hmm, i tu sam kupao i garderobu, i cigarete, i voće, i povrće. Mm-hmm. Tu su cene onako, pa nisu baš jeftine. Mm-hmm. A ovo po prodavnicama njihovim, tu da sam kupao, rekao sam ti, keks i tako dalje, mm-hmm, to je sića. Mm-hmm. To je jeftino. Jeftino. Nije jeftino kad odem da ručam u tim hotelima, mm-hmm, za strance, koji su baš onako dobri hoteli, ni malo jeftino. Mm-hmm. Ali otprilike, kad praviš neku srednju vrednost, kao kod nas. Kao kod nas, da.
I nisam vam samo jedno pitanje pitao kada je reč o futbalu, kada bi sad taj vaš tim koji ste trenirali igrao sada u Superligi Srbije, kakav bi bio njegov položaj, dokle bi Ne išao? ispod trećeg, četvrtog mesta. Šanse nema da bude šampion, baš zbog toga što su nejaki, znači po elementarnoj tehnici strašno. Znači ne ovo da je sad recimo Čukarički, TSC, tu bi bio negde. Toliki kvalitet imaju. Jeste. Pogotovo ti, ali ja sam imao problem u mom timu, jer sve što vredi uzmu u repstaciju. Aha. Ode u repstaciju, više nije kod tebe. Oni su tim On je za sebe. reprezentativac, da. Dođem ja tamo i provalim jednog dobrog igrača, počnem da ga forsiram i on igra sjajno na nekom turniru, bude prvi strelac, sutradan ode u reprezentaciju. Imao sam kontakt sa tim selektorom, on je igrao futbal u Nemačkoj, igrao je futbal u Nemačkoj, inače je Šveđanin. Čak sam znao i kako se zove. E, on ode zato što mu nisu dali da psa drži tu gde žive u tom hotelu. Tako nešto. Ali mi je on rekao da je došao na neku nemačku vezu. Rekao sam ti, Da su povezani. neverovatno sa zapadnom Nemačkom. Ne znam kako je to. Da. A niste nekada pokušali neke te igrače da možda dovedete ovde u ove naše klubove ili da im... Bio je u reprezentaciji jedan momak čiji je rođeni brat kapiten bio kod mene. Njega vrate iz reprezentacije. Sjajan vezni igrač. Sjajan. I ja sam teo da ga pošaljem. Mislim da ne bi bio problem. Jer su ranije puštali, dolazili su tu. Da, mislim da bi žani negde, tako nešto. Bežanija, Radnički Kragujevac. I tako da je čak jedan veteran koji igra još uvek kod mene je bio, igra u Kragujevcu, ali nosi loše uspomene. Nismo davali pare. E, taj vezni igrač je sjajan. On kao da nije ovakav jak. Zna da igra lopte. Ja sam hteo da ga pošaljem ovde. Zvao sam, međutim, taj klub, neću kažem, koji sam zvao, jedan od vrhunskih vodećih, nije nešto bio zainteresovan, ja sam. Taj bi igrao sigurno. Ne da bi igrao, igrao bi zapaženo. Eto, to je to. Da. Pa ajde sad kad ste već spomenuli te naše klubove, malo da za kraj ovog našeg razgovora malo da se osvrnemo i sada, verujem da pratite fudbal, da pratite šta se dešava. Naravno. Evo, počelo je prvenstvo ovog vikenda za nama. Verujete li da Partizan, znam da ste malo naklonjeni Partizanu, verujete li da Partizan može da sačuva prvo mesto i da bude šampion? Mislim teško. Mislim teško jer ta situacija u Partizanu očigledno nije kako valja. Bar je jesenas tako bilo. Zvezda ima širi fond igrača. Teško. Međutim, kad je Liga počinjala i sad dolazi Duljaj koji nikad nije bio trener. Mislim, nije bio trener u saveznom rangu. Ja sam rekao da Partizan ima šanse da ode u Evropu na da bude četvrti. Nema šanse. Međutim, dogodi se drugačije. Tako da me ništa tu ne bi možda nešto posebno iznenadilo, ali ipak dajem prednost Zvezdi. Dajem prednost Zvezdi. Iskusniji su, imaju ozbiljan klub, volili ga mi, ne volili. Terzić je ozbiljan fudbalski radnik. Tako da, iako sam ja blago naklonjen Partizanu, ja mislim da će Zvezda biti prva. Partizan, tu, TSC i tako, to Čukarički, to će biti Evropa. Međutim, moram nešto da kažem. Ja više ne radim kao trener, ali sam zaista prinuđen da kažem da naš fudbal stagnira, statira, ne ide prema napred, jer se dogodilo da u ovih posljednjih nekoliko godina nikad slabiji treneri nisu bili. Meni je to teško da kažem zaista, ali
to ko sve trenira naše prvoligaše, da, nedopustivo. Nedopustivo. I zato fudbal stagnira, i zato su utakmice loše, i zato nema gledalaca. Nešto tu mora se promeni. Šta? Ne znam. Nekako su i treneri, nemamo više onih trenerskih veličina, nego ovako se menjaju ko na traci i bukvalno neki... Ko trener ove vrhunske klube. Da ne kažem srednja klasa ili dolari. Mislim, zaista, meni je to teško da kažem, teško da izgovorim, ali neću da ćutim u toliko pre što je to moj život fudbal, što sam ja bio trener i jednostavno sam prinuđen da kažem da nikad slabiji trenerski kadar nije bio nego što je sada. Nikad. Da ne pominjem ja sad imena, iako ja imam hrabrosti to da kažem, ali neću, ajde. Pogledaj ko trenira vrhunski klub. Recite mi, evo za kraj, sad ste rekli više niste trener, ali se definitivno više niste trener ili... Pa nisam, ja već imam ozbiljne godine. Trenirao sam moj Dorćol tu zato što sam odrastao tu, što ljudi koji vode klub su moji drugari. I trenirao i dobio zadatak da ih vratim u Srpsku ligu. To sam uradio i lagano sam se povukao. Sad bi mogao, što kaže moj brat Tumba, jedino preko negde da odem, a ovde ne. Ovde više ne. Tako da moja priča, ta knjiga fudbalska je... Zatvorena u Srbiji. Hvala vam puno na ovom zanimljivom razgovoru. Nadam se da ste vi uživali ovde kod nas koliko smo mi uživali u vašoj priči. Želim vam pre svega puno zdravlja, sreće, pa i eto da se možda vratite tu Severnu Koreju pa da napravimo i neku novu priču kako je sada tamo i kako oni sada žive. Hvala. Meni pre svega zdravlja. Ovo drugo ćemo lako. Hvala. Gledajte još jedan Miljeno korner. Naravno, ostanite uz nas. Vidimo se naravno i sledećeg petka od 21 čas. Doviđenja.